Dobroveče, dragi gledalci. Večera ćete imati onu temu koju vi najviše volite, a to je reality. Svaki put kada smo snimali reality, to su bili vrhunski pregledi, oborili ste, ja mislim, preglede čak i određenih redakcija koji za sebe imaju brdo ljudi koji rade, a evo mi smo mali u jednom stanu na Vračaru, pravimo vrhunski sadržaj koji će, naravno, da gleda cela Srbija, a boga mi i Balkan. Večeras ćemo da čujemo najsmešnijeg lika kroz svih sezona realitija. Večeras ćemo da čujemo šta on to ima da kaže i večeras ćemo da čujemo šta se njemu to sve izdešavalo u životu. Kako je došao od toga da uđe u reality, kako se izborio u realitiju i sve ono negde što je obeležilo i negde što je njega prikazalo možda kao nekog lika koji on to nije, sve je nekako izašlo iz konteksta, ali ćemo da vidimo šta se tu tačno desilo i zašto njega određeni ljudi napadaju i negativno komentarišu. Ja kao osoba koja sam učestvovala sa njim u realitiju znam da je duhovit, harizmatičan, kreativan, vrhunski komentator, šaljivdžija, puni nekih ideja, ali večera ćemo da čujemo šta on ima da kaže. Večera sa nama Bora Santana. Boro, dobroveče. Dobroveče, Dejane. Drago mi da si me pozvao u tvoj podcast i da ti čestitam na uspehu i nečemu što si sam, eto, da kažemo, ostvario neki svoj san i da si sam napredio od nule i napravio neki svoj brend i ponosan sam na tebe jer tačno neko ko ima volju i želju, uvek da mu se ostvare neki ciljevi sa radom, to mu se isplati u životu, evo i tebi se to isplatilo i drago mi da si me pozvao u tvoju emisiju i jedno čekam da pričam jer ti si neko ko bez dlake na jeziku, inteligentan si i odličan si sagovornik i znaš da izvučeš iz čoveka i nešto kažemo i pozitivno i negativno što je najbitnije emocije. Jedno čekam da pričam s tobom. Hvala ti što si došao i hvala ti na lepim rečima. Ja nekako kada pričam sa ljudima i kada spominjem reality, kroz reality uvijek imaš para ljudi koji su iza sebe ostavili neki trag. Ti si godinama u realitiju. I ljudi prosto znaju ko si ti. I navikli su od tebe sve moguće. I da ćeš da nasmeješ, i da ćeš da iznerviraš, i isprovociraš, i da imaš dobre fore, i da dobro odglumiš. Ti si bukvalno stvoren za reality, brate. Pa jeste, od prve sezone, kada sam ušao kao neko ko je već imao nešto iza sebe kao grupa Eurokrem Brava, ne kao neko ko nije afirmisan bio, već sam imao nešto svoje napravljeno sa DJ Vujem i Bridgesom, koji su eto danas jako uspešni u svojim poslovima. Uđeš da malo se ispromovišeš na neki način kao za muzičku karijeru, u stvari tebi krenula mi karijera u drugom smeru, nešto sam drugo sebe upoznao, da vodim moju radio amneziju, da vodim neke druge emisije, da vidim svoje neke druge talente i tu je znači veliki šef i gledaoci su primetili da sam, eto, unikatan i drugačiji, jer u realitiju znaš da sam originalni ljudi koji bez foliranja mogu da uspeju i da isplivaju na površinu. I da traju godinama. Tako je, kao što si ti jedan od njih i nas, eto da kažem, mogu da kažem, možemo da nabrojimo od svih, da kažemo, realitija, možda 20-ak ljudi koji su stvarno originalni i koji su, eto, upečatljivi na neki način. Moram da ti kažem, eto, kako je sve to počelo. Reality je za mene... Znaš šta, imam ja spremljeno pitanje. Ajde sad, to ću zaboraviti 100% kroz to nisam na primjer pisao. Radio amneziju, svaki gledalac realitija prati radio amneziju i to je nekako neizostavni deo reality, zadruge, elite. Kako je počelo i kako je došlo do radio amnezije? Do radio amnezije je došlo tako što je Miki Đuričić na njegovu ideju rekao trebalo bi da vodite ti i Bane Čolak radio, da Bane kao bude DJ, da se sprdate njegov račun, ti kao vodiš to i kao, ali Milan Milošević bi bio vrhunski zbog komentarisanja, tako je bilo. Što je rekao, odlično, ajde, koja ideja njegova bila, osmislio je koncept, Milan je prihvatio, drvo je to prihvatilo, nas trojica smo to počeli da vodimo. Miki je rekao, meni to više ne zanima, ja sam dao ideju. Naravno, posle smo to nadograđivali Milan Milošević i ja, Bane Čolak je posle naravno sve to naučio sa nama, što je bilo kultna emisija, eto, originalna. Tu smo, eto, to nije moglo nijedan reality bez toga da prođe. Posle Milan kad je počeo da radi od Zadruge 2, Bane Čolak i ja smo vodili do Zadruge 3-4, pa je on posle jedne sezone sam vodio, što je to. Radio amnezija je tad originalna bila i nešto što je ostavilo pečat i neki sistem, stil koji smo, neki koncept koji je Milan Milošević postavio. Da, a po njegovom šablonu je to. Po njegovom šablonu i Mikijevo ideji, neke to uključenja smo isto osmislili. Da, uključenja i reklamane su vrhunski. Onda smo mi to nadograđivali, oglasi su Milanova ideja, to ono je bilo, znači, van serijsko, nešto i posle to nadograđivali smo se i zbog toga je to postala kultna emisija koja je to, eto, svake srede ljudi su navikli da vode. Svi pokušavaju da vode tu emisiju, naravno, uz dužno poštovanje, to nisu u stvari voditelji, to su u stvari učesnici zadruge ili elite koji pokušavaju na neki način, ali eto, nisu loši bili, ali zna se to, kad kažeš da amnezija na koga te asocira. Jeste. Mislim, realno pričam. Tad ima dušu. Da.
Ne, to je emisija kad kažem Bane Čolak, Bora Santana, Milan Milošević, Milan Milošević će sad voditi, ali zna se na koga se asocira radio emisija. To je negde ostavilo kao najinteresantnija stvar, pazi, zato što ti već u kreiranom programu od produkcije i televizije ubaci se jedan segment u toku dana koji zauzima prostor na televiziji, znači da je, pazi, kreativno, gledano, interesantno, pritom tu koliko problema se tu desi, rasprave, svađa, najjače kad vodiš emisiju samo neko otvara nogom vrata. Da, ali pazi, to je i čar te emisije, ti si sam urednik, ti sam smišljaš i pesme i ne znaš u stvari šta se dešava napolje, ne možeš ti da uzmeš ni internet, ni Google, ni da vidiš ni šta gledaoci kako reaguju, ti sve to iz glave radiš unutra, ono posjećaju. Zato je ona bila kultna emisija i ostala i nadam se da će neko sada da je vodi onako kako treba, možda Mali Dača, ali nije loš, da nađe samo neko ko će biti kreativniji, on će da vodi taj stil, odnosno kaže prsa sa reality igračima, mislim da će on to dobro da nasledi. A šta, na primjer, kad bi bilo da ulazite vi, da se napravi kao fora da uđete i vodite tu emisiju? Pa ja bih voleo, ja sam to i dao velikom šefici ideju, ali ne znam, to je na njima. Ja znam da je godine ulazio Osman Karić, eto, kad je mogao i on, mislim da bi mogao da ulazim i ja i jedan za drugar da bude iz kuće. Da, to bi bila dobra ideja. Znači da bude jedan iz kuće, primjer Dača, i ja iz poljeg sveta da budem tu sa njim, to bi bilo možda i zanimljivo. Eto, možda i dobra je to ideja. Da, dobra dinamika bi bila, da se poveže sve to. Pre nego što počnemo, bilo šta da te pitaju, se oporavljaš od realitija? Koliko si ti dugo uopšte u realitiju? Evo ti 9 sezona, od 9 sezona ovo mi je 5. sezona. 4 sam vezao, prve 4, pauzu 4 sam napravio godine, znači kad si ti bio od 5. Do 8. sam napravio pauzu i sad sam to ušao u 9. Da ti kažem, nije mi toliko sad težak oporavak kakav mi je bio pre onih 4 sezone, jedna za drugu. To znaš kao kad već prolupam, brate, sad mi je sve lako. Ali da me, da kažem, udario šamar realnosti, neki ne. Nije mi nikakav šamar realnosti udario da sam nešto kao razočaran u ljude ili to ne. Ljudi meni nešto da ne zameraju, jeste, zameraju mi, ali ljudi znaju, imam toliko kredibiliteta i kredita kod drugih ljudi da znaju, kao i ti što kažeš, da znaš ko sam ja i imaš ono sa strane, pa nije to, ajde da vidimo, ponovo ću s njim da popričam, ugostit ću ga nešto da vidim šta se to desilo sa njim. Imao sam svoje greške za koje se skajem, naravno, gde sam sam sebi naudio, nisam naudio ja tu gledalcima, to je u drugoj osobi, možda se ali sam sebi najviše to naštetio, to je najveći problem. Jeste. To je sve najgore, kad uradiš nešto u afektu i onda na kraju to ti se odrazi, a znaš da to kao nema veze s vezom, brate, nije to ta priča koja bi trebala da ti se lepi. Znaš šta me zanima? Zanima me početak svega, zanima me tvoje odrastanje. Jesi od uvek bio talentovan za muziku? To je retko kad sam pričao s nekim, to ću tom, pa od malena sam, imaju slike na Instagramu, od malena sam zavoleo harmoniku i od 3. 4. godine sam već počeo kao da je sviram, od 7. 8. godine. Stvarno, tako malo? Pa da, onako kao počeo da sviruckam nešto kao detence, i upisao sam muzičku školu, bio sam jedan od najboljih učenika tamo. I posle 2. godine samo se nešto tu prebacilo, s profesorom, s nastavnikom smo imali tu neku svađu, maltretirao je svu decu, kao i jednog od njih sam bio i ja, tu celu klasu, celu grupu, ali na mene se to odrazilo tako, kao malecko dete, 22-3 kila, imaš drugi razred, 5. 6. razred, koji 5. 4. 5. razred, i ti ideš na muzičku školu, on te udari kao po glavi, pa te ovako strese, i ti kad uzmeš da sviraš, ja sam izgubio, znaš Da. imao sam tu fobiju, taj stres, i zbog toga sam onda, iskreno ti kažem, nisam ni vežbao, i onda sam prestao da idem u muzičku školu, da kažem u jednu ruku, kao da sam ponavljao, to ne možda ponavljaš, nego kao da sam pao godinu, sad nije me pustio da prođem, jedinog od mene, od učenika. I onda on tu rekao mojim roditeljima, majici pokojno je rekao, čuvajte vi, pazite njega kao, nije ovo ništa što je on izgubio ovu muzičku školu, pazite vi da on ne završi osnovnu i srednju, on će vam biti kao problematično dete, pazite što je, to meni ostalo u glavi. Ja završio osnovnu školu, odličan, u srednjoj školi vrlo dobar bio, završio višu poslovnu školu, diplomirao s 10, počeo da sviram privatnom, sam sam učio da sviram, svirao kod crkve, to je moja volja bila, nekako od 7. razreda sam uzeo harmoniku i sa tim drugarom iz klase, on je, što je bio, nastavio da ide u muzičku, on me učio. Aha. I tako smo vežbali zajedno i naučio sam to da sviram, koliko toliko tad u tom fazonu, i meni dunulo jedan puta da odem kod crkve, nikome nije terao, ni roditelji, niti mi je falile pare, niti nešto, nego meni je to bilo nešto vuklo. Gušt. Da, kao da odem ispred crkve, da sviram krštenja, svadbe, to mi nekako, ne znam. I tako malo po malo tu sam svirao, ljudi su me tu onako zgotivili. Čak sam i u našoj crkvi Železniku, kad je dolazio da osvešta crkvu, novu parohiju,
Pa 30 Pavle, ja sam ga tu dočekao sa harmonikom, eto, znači, dokle je to išlo, to je Da, meni da, bilo, da. to je bilo meni, eto, to je meni nešto bilo, ono, za pamćenje, nešto najlepše moje djetinjstvo gde sam proveo i onda malo po malo počeo sam da se bavim muzikom, da sviram po klubovima, harmonika je ostala deo mog života, svirao sam, nema kom detetu, nisam iz Železniku svirao i rođenje, i krštenje, i evo sad 18. rođendane, to je deci, znači... Ti ko ono kada imao, porodio je celo mesto, ti... Pa evo, od 2002. godine, da kažem, od 2002. godine sam to svirao ispred crkve. Eto, ta 2002. godine? Da, evo sad, koliko je to, 2020? Pa 26, Znači, 24. dete je neko koje se rodio 2002. To iskreno ima sad 22-3 godine, sad može, čak i su se neki oženili. Ja ih znam kad su bebe bili, ja svirao ispred crkve, pa krštenja, pa kući, 18. rođendane. Sve sam to prošao i dođu njihovi roditelji, znaš ono sve to i kaže, evo ga, ovaj čika vam je svirao, kaže, kad ste se rodili, kaže, evo ga Bora Santana. Čak sam jednom prijatelju svirao, kaže, svirao si moj ćerki rođenje i sad moraš 18. I šteta, nisam mogao da sviram, jer sam ušao tad u elitu i baš mi je krivo bilo. Jesi zarađivao, te bilo ste, na primjer, sramota, ljudi znaju da osuđuju kad neko stane ispred crkve svira. Jesi nalazio na diskriminaciju? Nikad, meni su ispred crkve svi gotivili, od sveštenika, njegovog oca, ljudi tu, kako se zove, kad se završi liturgije, sednu sa mnom, sviraju, pevaju. Znaš, bilo je tu nekih situacija, ne sad nekih da kažem nekih da su problematičnih, ali bilo je, znaš, uvek neko nekad nešto dobaci iz pokoja da ja prosim, ne, i da kažu da sam prosio, ne. Ja sam volao da sviram ispred crkve i to je meni nekako bio dar od Boga posle i... To ti je pomoglo u budućnosti. Da, to je mislim da me nagradio, to sve što mi se desilo posle toga, jer sam bio uporan i najviše, ne mogu zaboravim, sneg, kiša, zima, ti trebaš pred crkve sviraš, zalede ti se ruke, uđem tamo u portu, zagrejem ruke, onu grejalicu, to nikad ne mogu zaboravim, i onda ustanem kao i sviram, pa ti onda proradi cirkulacija, pa ti znaš, pa te svrbi prsti. Da, peče, da. I znači, to sam sve prošao, nikad mi nisu roditelji terali da to radim, to je meni samo nekako dunulo u glavi. Dobro, malena si se borio da zaradiš. Imao sam svoj džeparac, zarađivao sam para, idem u školu, pun džep para, znaš ono šta je, kupim patike, koje dete će kupi 7. 8. razred patike sam, ajde reći. Jeste. Znači, ja sam zarađivao, već sam tad se navikao da, imao sam tu radnu naviku da treba da radim i ne kajem se ni jednog trenutka da, eto, to me nešto naučilo u životu, treba da cenim svoj dinar i koliko god bilo. To me naučio jedan fotograf, Mića, moram da kažem, sviram i ljudi mi daju po 10 dinara. I sad ja kao, znaš, nebitno kao, ja kao, Jokner, kako ne treba, kaže, svaki dinar ceniš, da li ti dao 10 dinara od 100 eura? Isto je, kaže, čovjek je teo te počasti. Da. Ja ne prosim, kaže, ne prosiš ti, ali ljudi kako... Da, nekom je drago da... Da, je rekao, okej. To me naučio da svaki dinar, da li je 10 ili 1000 evra ili 10 dinara ili 10 evra, ako ko te neko počasti od srca, prihvati koja god je novčanica u pitanju. Znaš šta je dobro, na primjer, osobe koje ulaze u reality, koje su od malena naučile da zarađuju i da prave neki, pa da cene dinar, znaju, iskoristili su reality. Iskoristili su ga u smislu, obezbedili su krov nad glavom, neki biznis, stavili su sa strane, uzeli su kola. Nekako imaš osjećaj da ta para mora da se iskoristi, da to nije para koje nagomili da se razbaca. Znaš ono? Bravo, pravo si imam, ih sad ne imenujem da nekoga kao, neću da spominjem stvarno reality učesnike, nijednog ovde, ne zato što kao, nego jednostavno neću da sad kao ja preko njih tražim neku pažnju. Većina njih je koja zaradi dosta novca, potroši preko leta pa uđe opet. Potroši na glupo, ali to sprži ozbiljne pare preko leta, sprži ozbiljno. Ja nikad nisam taj novac iz realitija na taj način trošio. Eto, baš kad sam zaradio malo ozbiljniji novac, to je Zadruga 3, moram tako da kažem, posle Zadrugi 3, ja sam odmah isplatio stan, kupio stan, isplatio braću, radio jedan kući drugog brata, znači sve sam to, možda kaže, po PS-u radio, pa renovirao stan, pa živeo sam u tom stanu, pa sam onda kad sam izašao kupio jedan auto, pa kupio drugi, ulagao sam. Hoću ti kažem, nisam te pare pročerdao na neke gluposti. Ono čeko, Crna Gora, brate, idemo odmah pola. Odem ja, pazi, ja kad odem, znaš šta je problem, ja izađem iz reality i krenem odmah da radim. Ti zaradiš tamo? Pare od reality nema potrebe da trošim, hoću ti kažem, tu zaradu. Da. A neki moraju od toga da žive. To je velika razlika. Ja kad izađem, mene čeka posao. Ja sam već sad izašao, vratio sam se poslu, svadbama, već me sad zovu da idem ponovo da napravim svoju emisiju Balkanska veselja. Po tome me ljudi znaju, Veče narodnjaka. To sam ja. Da. A to je dobro, odmah vrtiš pare i ostaje ti samo jača gomila. Ostaje ti samo jača gomila i naravno za nešto ako želiš da uložiš,
da kupiš, da li neku nekretninu, da li neki plac, da li nešto da uložiš, u to mi nikad nije žao, makar ostao bez dinara. Ne treba ostaviti bez dinara, ali treba ulagati u tako te stvari, jer sutra pogledat ćeš u to kada ćeš, evo šta sam napravio od toga. Ovako odeš u kafanu, potrošiš pare, i otišle su. Ne kažem da sam ja cvećka, potrošim ja, ali imam racionalno to. Ne trošim, nisam neki trošađe po kafanama da sad kitim, da čašćavam, pa sad sve u skladu svojih nekih mogućnosti, normalno nešto, ali uvijek razmišljam, uloži nešto drugo, ne u samo kafanu. To protegni se koliko si dug, znaš, tako je. Uglavnom kad izađu protegle se vrate, a ne može. Ali treba uvijek ostaviti, uložiti i u uspomene. Uspomene su ti nešto što nosiš sa sobom, a te materijalne stvari ti ostaju, a uspomene sutra kad odeš na onaj svet, setiš se samo uspomene i lepih stvari. Jeste. Znaš šta sad, eto, kad smo kod uspomena i sećanja na lepe stvari, pisalo se o tome da si ti kao mlad momak ostao bez majke. Šta se tačno desilo tvojoj majci? Jeste, ja sam sa 22 godine ostao bez majke, on imao 47 godina, mnogo smo vezani bili braće i ja za majku, ona je iznenada umrla, ona je bila jaka žena, znaš, držala je kuću, svi smo nje imali strahopoštovanje, čak i otac, i to je bilo, znači majka je bila majka. I onda, sjeća se, 10 dana pre nego što se razbolela, ja napravio neko stanje i Keva mi je onako drnula šamarčinu, kaže, sedi ovde, ja sedem u krilu, znači Keva nam je bila stroga žena, ali imali smo nje taj respekt. I šta se desilo, dobila jednom preko noći izliv krvi na mozgu, oko je se nadulo, otišlo je na operaciju, nisu mogli to da operišu i ležala je 13 dana u bolnici, svesna, 12 dana, taj 13. dan dobila je vodu u stomaku, znači nešto treće, hitna operacija, pala u komu, nije se 2 dana probudila i tog 30. marta su nam javili, umrla je majka, dobila je sepsis, znači te od treće stvari neke. Nisu mogli da spase, ona je inače zdravstveni radnik, radila u urgentnom centru i eto, na svom, gde nisu mogli da je pomogu doktoru onda kad je nešto suđeno. I od tad se meni život promenio. Inače, sad ću ti ispričam, u tog periodu, nikad u životu ja nisam tako ređao ljude da sam psovao roditelji nekome, majku i nešto slično. I meni je to nešto precvikalo u glavi. Morao sam onda da nastavim da radim. Tad sam imao svirke, pevao sam, tad sam imao svoj orkestar band. U tom periodu, kao neki đavo da je ušao. Odem ne poznajem ljude, uzem mikrofon, pevam. Nikad problema na svirkama nisam, počeli su tad prvi put u životu problemi, da ljudi onako na privatnim zabavama u klubovima, 10 godina sam pevao kafanama, počeli da mi psuju, a ne znam da mi umrla majka, da mi psuju majku, čak mi je rekao, opstavi mi mrtvu majku, a ne znam da mi majka, razumeš, ona umrla. To mi meni tako stresno bilo, da ja nisam mogao da se oporavim i vidim psovali su me, nemaš pojma koliko, ne znam zašto, ali niko nije imao pojma, niti sam tad bio nešto poznata ličnost, da ona izašla u medijima i to. I od tad je meni to nešto precvikalo u glavi, da sam ja počeo tad da psujem i eto, to je meni nešto, evo, najiskrenije ti kažem, to nisam nikom ispričao, retko ko zna tu priču, ali nikad takav nisam bio i da je veliki trag ostavio gubitak majke, jest, i na meni i na braću uvijek se setimo i koliko puta sam rekao, da je moja majka živa i da sam ušao u zadrugu jedan i ona bi ušla, tu veruj mi, znaš kakva je Džehva bila, pa Miljana, Marija Kulić, pa eto, ko je ušao od majki, da su bila ratoborne, moja mama je bila puta 10, da ti kažem, ona bi iskidala tamo. Ti si najstariji? Ja sam najstariji, da, od nas trojice, mama i moj otac ima iz prvog braka sestru, imam ćerku i sina, sestra nas je odgajala, možda si vidio što je bila sad u emisijama Dragana, a sa mojom majkom otac ima nas trojicu, ja sam najstariji brat i 2 mlađe brata imam. Jedan je mlađi godinu dana, drugi 10 godina. Eto, kažu da ste bili vezani jako za majku, je li bilo teško odrastati bez majke? Pa, znaš kako, s 22-3 godine, kad ti je najpotrebnija majka, trebaš da nađeš devojku pa da uđeš u vezu pa sutra se oženiš da ti da savjet, nije toga bilo, razumeš? Raspala se tad i porodica, otac je otac, mi smo vezani isto za oca, ali kad pogledaš, on je nastavio svoj život dalje, naravno mi smo rekli treba, ne možemo mi da ga mi sada tu oca, treba i on da živi, nije uopšte stara čovjek. Našao je ženu, posle zadruge 1, oženio se sa Kevom Verom, ona nas mnogo poštuje i voli nas kao da nam je rođena majka i ja nju mnogo volim i poštujem i zahvaljujem se na tome što je brinula o mom ocu i o mojoj braći. I to je znači, da kad pogledaš, opet nam se potrefilo nešto da sreće u nesreći da je neko ko nas voli, koji iz mog oca, koji iz nas nije neko da nas ne poštuje pa da odveo od oca decu i to. Hoću ti kažem, kad je otac otišao, sve se tu raspalo, svako je krenuo svojim putem i to je to. I dan danas se to žalimo što majka nije živa, ali to je život. Koliko te onda taj gubitak majke promenio kao osobu? Pa promenio me na taj način, dobro je to pitanje, da uopšte, znaš kako, uglavnom me promenio isto dosta prema devojkama i ženama, da ja u stvari, kad kažem dosta su me posle toga neke devojke
povredile i svašta mi se tu izdešavalo kroz život i onda sam rekao kad sam izgubio majku i kad mogu bez majke, pa mogu sutra i bez tebe da budem, bez te osobe ženske. Mnogo sam se vezivao tad brzo za žensku osobu, neko falila mi ta ženska neka figura, ljubav, sad da li to, ne znam da to objasnim, da li to majčinska ljubav ili ljubav emotivna neka, falila mi je i tu sam onda, tu hendikepira sam dosta bio i povređen sa tih nekih ženskih strana, jer nisam imao to neko iskustvo. Tako da to se odrazilo na mene na neki način, da ne znam ti objasnim, da nisam znao kako da se ponašam prema ženama, kako da, jer sam bio dosta povređen i izgubio sam to poverenje. Da. Sad ono kao nekako oformirana si ličnost i stekao si dosta toga u životu, nekako uspeo si. Jel ti dođe ono trenutak da bi voleo sad da podeliš sa nekom voljenom, sa majkom, da imaš neku devojku, koji si nekako kreirao neki krug ljudi koji bi bio uz tebe i podržavao bi te u svakom tom uspehu. Znaš, uglavnom, ljudi kad izađu iz reality nemaju kome da se pohvale. Sve su to neke instant prijateljstva, instant veze. Nemaš nikog tako svog kao žensku osobu koju možeš da voliš. Da, svi su ponosni. Ćale, na primjer, kaže, on je ponosan, a zamisli koliko bi majka bila ponosna. Znači, to je meni, ona bi bila ponosna, kad se otac na sva usta hvali i braće i sestre, kakav god da sam, oni znaju kakav sam ja. Ja se i s njima posvađam, pa mi oproste. Mislim, ne razumiješ, vi znate kakav sam na jeziku i sve to, ali veruj mi da sam jedini ja u porodici takav. To nije sad ono, kažeš, oni su, kako me nazivaju kao ciganska posla, cigani, ja mogu slobodno tako kažem, oni psuju, ne, veruj mi, meni su normalni i braća, i sestra, i otac, i braća, sličava, svi, niko ne psuje, to se samo meni dešava i ne znam da što se to odrazilo, hoću ti kažem, ponosni su na mene, a žao mi je što ne mogu to da podelim sa majkom i, na primjer, prvi honorar neki da sam uzeo njoj nešto kupio i dao. Jesam ocu, ali znaš kako, majci kad nešto daš, to je ono, puno srce, eto. Žao mi je zbog toga. Nezgodno uopšte dešavanje koje posle takvog nekog gubitka ti nastavljaš da živiš, uvek ti ostaje taj neki trag, ono što si rekao, ta neka uspomena koja će te stalno vući. Znaš, ono, kad ljudi kad upale televizor i kad čuju tvoje psovke ili nešto, oni kao vidi ovo njemu ništa nije ni sveto, ni ovo, ni ono. A s druge strane, ti baš upravo patiš za svim tim. Kada su u prvoj sezoni, moram da ti kažem, Maca diskrecija, da ja sam zbunjen totalno bio, da mi je okretala mrtvu majku na ražnju i govorila kakve monstruozne reči za moju pokojnu majku, gde niko to nije osudio, tih gledalaca, znaš, ono, nešto sitno je bilo, nije to tad bilo kao sad. Gde sam ja video, vidite šta sam ja preživeo, da to niko na taj način nije osudio, čak ona nagrađena od gledalaca, koji je od njenih fanova 6. 7. mesto. Mislim, hoću ti kažem, i onda sam rekao, pa sad ćete vidite kako je kad ja psujem to. Kad vam ja budem psovao, kad meni to izleti, kad ja budem počeo vas da psujem, onda sam ja osuđen bio. Onda ja, znači, moram budem 3 puta bolji od nekoga zato što sam obojen, da se ja ponosim time ko sam i šta sam, da budem 3 puta bolji da bi bio jednak s nekim, a jedna moja greška, kad opsujem nekoga, na taj način, kad nije onako zabavno, a znaš, kad to meni izleti spontano, ne radim ja to namerno, onda sam ja morbidan, onda sam ja najgori, njemu treba, zašto? Pa sam ja nekoga ubio, tu sam ja nekoga stvarno imao sa njegovim roditeljima, majkom, sestrom, babom ili pokojnom tetkom, tečom, ili smo gledali što oni rade sa golim sisama, gde se tamo taslače na televiziji i njihove majke i teče govore bravo. Jer šta je gore, to ili kad kaže ti si psovao, da, a sam uradio nešto. Pa ako sam ja tebi opsovao, ja kažem, mrtvu majku, kad meni to tako izgleda, pa ti majka živa, jeste, pa kako ti je mrtva, onda kaže, to je samo, sam ti rekao, ili kako ću ti ja sad, kažu, sad ću da ti ili mater, pa ajde, ja sam otišao. Ja sam mogu, meni 100 puta sad kad su psovali majku, evo, na primjer, osvrnuću se na situaciju sa matorom, kad je ona meni rekla, jebem ti mater, a ja njoj jebem ti mrtvu mater, a isto meni majka, kaže, ti si meni mrtvu mater, kaže, pa i ti si meni, a samo sam ja rekao, naglasio ti to. Moja braća, niko njoj ništa nije zamerio za to, zato što i znamo se i tu, i znaju da je to reality, možda su meni njeni zamerili. Hoću ja ti kažem, neko to drugačije shvata, moj ne. Koja je razlika meni kad psuje majku, a koja je razlika kad ja njima psujem majku? To se osudi, a mene kad psuje niko se ne osudi i retko ko mi se izvini. Hoću ti kažem, ja sam na to oguglo. Evo sad si rekao zato što si obojen i zato, jel misliš da, jel doživljavaš možda kao tu diskriminaciju zato što Rom si i sad oni doživljavaju to kao kada tebi neko kaže manje prihvataju, a kada ti nekom kažeš to je prenaglašeno? Prenaglašeno je, da, kad mene psuje, da, njega, znaš, to prođe.
Kad mene opsuju, ali kad ja opsujem, na šta su oni navikli? Ja hoću ti kažem, ja nikad nisam osetio tu neku diskriminaciju od ljudi, meni ja stvarno ne delim ljude, ni da li su muslimani, bošnjaci, Srbi, Hrvati, Makedonci, koje su vere. Meni smo izmešane vere, meni su od tetke, moje pokojne rođene tetke, 4 ćerke i tetka moja udate su, tetka mi je udata za Arapina u Jordanu. Udata je bila za njega. 4 ćerke ima s njim. Sestre su mi Arapkinje, znači nose ono sve kako se ne zna. Da, znači, muževi su i pravi Arapi. Deca došli su kući, mi smo od njih prihvatili, mi to ne gledamo, koje nacionalnosti. Jedna tetka mi, ujak mi je deda mi jedan udat za Hrvaticu, to je normalno, nebitno ko je ko. Mi to ne gledamo u familiji, kod nas je izmešano, nema ko nije živeo, niti smo to ikada gledali i onda su oni meni to uveli, kad mene vređaju na nacionalnoj nekoj osnovi, meni više prekipelo. I onda naravno, ako ja nekog opsujem, šta to znači da ja mrzim neku naciju? Da li sam ja psovao neku naciju, to, gde su hteli da mi to napakuju sve u reality? To ćemo, ako hoćeš, ja mogu o tome da pričam. Nikada ja nisam rekao, evo, na primjer, mogu da se osvrnem, i to moram, evo, da se u tvojoj emisiji izvinim, jer ti si neko, eto, ko je i promenio veru i da te ljudi poštuju i svašta si preživeo i ti prvi me ne bi pozvao kada bi osetio da ja imam neku mržnju prema ljudima koji su muslimanske veroispovesti ili bošnjacima ili bilo šta, ti prvi me ne bi pozvao i prvi bi me osudio. Ja jesam opsovao to, ja se izvinjam svima mojim prijateljima muslimanske veroispovesti, ako sam ja njih uvredio, a kada sam imao svađu tu, na primjer, sastavljeno nekim, loše sam se osjećao zato što su to moji prijatelji i drugari. Neko je to shvatio ozbiljno, neko ne. Hoću ti kažem, nije mi nikad namera bila da uvredim tu naciju, niti da širim mržnju, jer su ljudi, pre svega Bošnjaci i Bosna, najviše sam svirki imao, najviše su mi pomogli i najviše prijatelja imao. Ja znam koliko si ti, kad smo bili u reality, da si uvek pozdravljao, imao si prijatelji koji su muslimani i uvek si išao da si... I pravi prijatelji su me odmah pozvali, koji su ozbiljni ljudi. Ne zameraju mi ništa i znaju ko sam, ali su mi skrenuli pažnju, ispalo je tako, rekao, naravno, kaže, mi na tebe ne bi nikad, jer znamo kakav si čovek i ko si, razumeš? Kaže, nikad se ne bi naljutili na tebe, jer, kažem, znam. Zato sam me osjećao dužno da primjer, da se izvinim njima. I sad, na primjer, kaže isto za Hrvate, pa šta sam ja rekao, u Hrvatskoj nema gde nisam gostovao, nema gde nisam bio. Šta, udarila me Hana i ovaj Neri, ono kad je bilo, Hrvati, šta sam rekao, ja kažem, udarili, bio me Hrvati, šta sam ja loše rekao? U svojoj zemlji. Pa mi odemo u drugu zemlju, evo, da odemo mi sad u Hrvatsku i neko, nemam problem, da udarim nekoga iz Hrvatske, pa bi živu glavu izvukli, kako ne bi nas vratili nazad. Svako svoje voli, poštuj tuđe, ali svoje voli. Hoću ti kažem, ja volim, ja poštujem ljude, imam najbolje prijatelji isto iz Hrvatske, mog brata Bekija, koji je, znači, on voli svoju naciju, on voli svoje, ja volim svoje i nikad u životu nisam imao taj problem. Hoću ti kažem, hoću ljudi da mi napakuju, da sam ja nacionalista, da ja, pljujem druge vere, nacije, a nikad u životu to nisam bio. Evo, kao i da se osvrnem za... Znaš što, to ono što sam ti ja rekao, negde, što sam mi rekao na početku, ja koji sam živeo sa tobom, znam otprilike, ne mogu da kažem znam te 100%, da, ono kao ali znaš me dosta dobro, me poznaješ. Znam dosta dobro da znam kao šta možeš da kažeš, kako možeš da kažeš i da li se kaješ. Ono, poenta je da se neko kaje, znaš, kogod bi se našao u nekom zatvorenom prostoru, pitanje šta bi iz neke osobe izašlo, razumeš, uvek ima neku skrivenu nameru. Imao si svađe sa boginjom. I negde, kako pratim komentare, pošto dok sam se pripremao za emisiju, vidio sam da te baš dosta ljudi osuđuju, što se nikad do sad nije ni desilo. I negde moram ja da te pitam, da li misliš da duguješ izvinjenje porodicama žrtava Oluje? Sad što odmah ti kažem, nikada u životu nisam spomenuo ljude, i prvo do skora nisam ni to ni pratio, niti znam šta se to izdešavalo, mi smo deca bili, ti veze imam ja s tim, da znam šta je bilo. Prvo, da ja, koji živi u Srbiji, koji je, moram da kažem, veći Srbin od pola njih koji se deklararišu ko Srbi, da je Slanislav, da sam pravoslavac, Srbin romske nacionalnosti. Znači, poštujem svoju zemlju. Moji prijatelji su, moram tako da kažem, čovjek, Baja Mali Knindža, Kinez, ljudi koji su veliki patriote, koji su preživeli tako nešto. I sad zamisli ja da nešto kažem, tako trebali su to kako su oni izvukli. Ja sam se svađao s boginjom, ja sam u afektu, u toj svađi, u tom besu njoj rekao. Znači, ja sam to njoj rekao i da li sam ja mislio na to, na šta sam ja mislio, to ni ja sam ne znam u glavi svoj, ne da se ja pravdam, ali ni u jednom trenutku nisam rekao da to mislim na žrtve, daleko bilo ljudi koji su izginuli, znači naši ljudi, koji su proterani, koji su, znači, izbeglice, koji su prijatelje, imam koliko hoćeš takvi. Pa ja ne bih smajao da izađem na oči mojim prijateljima i mojoj porodici koji su, znači, bili prvi u redovima kad je bio rat, koji su bili branili svoju zemlju, koji su dali živote za svoju zemlju, pa čak i kad je rat tamo bio,
gdje je bio, moji su išli i rođaci i familija u prvim redovima kao dobrovoljci. I sad ću ja da svoj narod pljujem. Pa ja bi sebe zakopao kad bi tako nešto radio. Kada bi rekao, jesam ja nju opsao i rekao sam to trebali su više da vas, to da sam rekao. Ali nisam, ja to u tom trenutku, nije da ti se pravdam, ja bi ti rekao, jesam, čao, zdravo, mislim to. Rekao, kao fazonu, ono kad neko kaže, Putine, baci Bogu, trebali su više da nas bombardaju, znaš, 99. što nas nisi sve pobio? U tom fazonu, kakav smo narod. Tako sam ja to pomislio za nju. I ja posle, kad sam pogledao taj snimak, ono kad su mi posle njena sestra, kad je mlađa bila i davala izjavu, znaš kad bi u životu tako nešto rekao njenoj sestri ili bratu ili to, pa ko nema dušu, čovjek koji nema ni malo empatije dušu, bi bio, kako da kažem, monstrum. Oni mene nazvali. Ja nisam niti svestan toga bio, niti sam ja želeo da to ljude uvredim i da povredim ljude koji su to preživjeli. Neću ni da spominjem to. Ako se ljudi, neki su se tu uvredili koji nemaju veze sa mojom svađom i njenom, da ona sada na tu svađu potenciraju ti njeni fanovi, moji antifanovi, da sam ja hteo da ljude psujem i da vređam koji su to preživeli. Prvo spominju, ja se izvinjam, sam imao neku Petrovačku cestu, ja to ne znam ni šta je. Kada sam ja spominjao Petrovačku, ja ne znam ni šta je to. Hoću ti kažem, u životu nisam to spomenuo, niti bi to radio. Ako su se ljudi koji nemaju veze sa njom, a imaju veze sa tom olujom, ja se njima duboko izvinjavam, jer sam ja Srbin, sebe gledam i ja sam deo vas, kako god da mislite, ja sam odrastao ovde 5 kolena sam u Srbiji, beogradsko dete, nikad u životu nisam širio mržnju, niti bi to uradio. Moja svađa jeste s njom, šta sam ja njoj to rekao? Jesam tako rekao, ali to je bilo sve u toj svađi, u toj njenoj provokaciji, gde ona sada na taj način hoće da kaže da sam ja ljude, da mene hoće oni da sam ja kao ljude iz te kolone želeo ljudima smrt, pa to bi, znaš šta bi trebao, ja ne bi smeo u Srbiji, ja bi se sam iselio iz svoje zemlje kad bi ja to poželeo svojim ljudima i svom narodu da se desi. Pa šta sad kažemo, znaš ono, u ovoj ali ste nas mala 99. I šta sad, pa to je... Pa ja znam da ima i Miki onu foru, imao je... To je... Ja sam na taj način... Kakvi smo pali raketu i te fore. Ja sam na taj način hteo nju da povredim kao što ona mene vređala i to je to. Niti sam želeo ljude da uvredim neki koji imaju veze s tim, niti imam mržnju. Zamisli ja svom narodu, pa to samo budala može pomisli neko ko te mrzi. Ja sam snimao sa njom i ona je rekla da je podneta tužba protiv tebe i da su žrtve i ta grupa... Gde god se dokaže da sam ja žrtve spomenuo, ja ću da odgovaram, niti sam to spomenuo, niti sam ime Luje spomenuo, niti bilo šta sam spomenuo drugi ljude, jesam s njoj to rekao, jesam, nema problema, nek me ona tuži, imaću ja za nju 10-15 tužbi za provokacije i svašta šta mi je govorila. Koji je razlog vaše svađe? Pa ne znam, pazi, ne bih želeo da pričam o ljudima koji su stvarno neostvarili, koji hoće preko mene u realitiju kao da su bitni bili. Videli smo, ona je se kačala na moju priču i sve to, ona je totalno odlepila bila za Filipom Đukićem i gde sam ja s njom pričao i gde sam teo da alo budalo, nemoj to da radiš sebi, mi smo bili baš dobri. Dobar si bio sa njom. Pa kako nismo bili dobri, super smo bili. Gde ona mislila da ja nju kao kanalim zbog Filipa Đukića i onda ona meni to vraćala preko ove male. Znači glupost, gde se ja sad sa Dejanom Dragovićem i ona skoči i da ja nemam veze, ti znači nemaš veze s njom, da ona skoči da mene provocira kad sam u crvenom, ubacuje se kao brani Dejana Dragovića. Me razumeš šta ću ti kažem? To nisam doživeo. Našla mi je tu tačku, našla mi je taj gde sam slab, da me isprovocira i uspela je u tome. Eto, da ti kažem, Jel ti bilo nekad žao? Jel ti bude... Pazi, eto, pričao si o sebi kad si krenuo nastupe posle majke, šta se sve izdešavalo, pa nekako kad ti neko to spomene, pa si spomenuo Macu Diskreciju i svađu sa njom kad ti je psovala, jel negde, ok, izgovoriš sve u afektu, ja znam kako tvoj afekat izgleda, jel ti bude posle žao, jel ti bude krivo, kao što sam uopšte morao sve tako da govorim? Što sam uopšte morao bilo šta s njom da ulazim u bilo kakvu svađu i to, razumeš, ona je to želela, ali vidjet ćete polako ko ja znam kakav sam čovek, za moje postupke koje ja treba da odgovaram, ja ću odgovarati, ja ne bežim od toga, oni kao plašim se suda, ja se ne plašim suda, nego ja ne volim da idem, ja sam jednom išao, kažem ti, oni misle se ja plašim nečega, čega da se plašim, pa imaš kontra tužba, imamo tužbu, ja tebe, ti mene, vidjet ćemo, nije problem, ako treba da ti platim, platit ću ti i to je to. Da ona mene više provocirala, jeste, i to je nešto što je mene, da ti kažem, najviše tu poremetilo u realitiju, ali videli smo kako je ona prošla, ona je mislila da je jedan od favorita, videli smo kako je prošla, bavila se sa mnom, nije imala potrebe, imala je svoju priču, mogla je da bude top 5, evo sad videli smo, bila je top 20 i nešto,
ne znam šta ti kažem, nemam inspiraciju da pričam o njoj i o reality učesnicima, jer nisam taj tip kad izađe kao što oni prave, izbacuju kao story. Ne, znaš zašto sam... Pa kao prave kučić, glavu, kao na mene šeta i to, i neke forme. Mene te stvari ne zanimaju. Niti će dobiti moju reakciju, niti bilo šta. Ne da ja spuštam loptu, nema šta je s njom da spuštam loptu s njima. Hoćeš da se svađaš, dobit ćete svađu, ali da te vređam napolju, nema potrebe, reality sam ostao. Šta je bilo u reality? Bilo je u spoljnom svetu, ti nisi moja interesna sfera, nisi moj nivo, još moraš ti da rasteš da bi došla do tog nivoa, ko sam ja, da sam se obrukao, jesam, da sam preterao, da si izvukla od mene, jesi, a to je sve bilo u reality, od napolju to od mene nećeš dobiti i to je to. Ne, to sad to te pitam, da li ti bude krivo sad znaš ko si, znaš šta si, ja znam, ja sam i njoj rekao, čudi me da je Bora, takav ja ti iskreno kažem, neko, ja sam sa njim živeo, ja verujem da se on u jednom trenutku sigurno pogleda, njemu u toku dana bude žao, on to kad izgovori posle 5 minuta, njemu bi bilo žao i on bi sad pravio neku klopu da se jede. I ona kaže da si ti par puta i u amneziji govorio da ti je žao i da ne znaš što si to uopšte izgovara i sve. Sad kad vidiš neke komentare i kada ti pošalju snimke ili kad vidiš neki snimak, jel ti bude žao u smislu negde da si sve to što si nekako sebe izgradio nešto na neki kvalitet, ti je onako došlo na neke klimave noge? Pa da je došlo na klimave noge, tamo je došlo. To je ljudi, evo, na primjer, ti si ostvaren dečko koji nemaš potrebe da se takmičiš sa mnom i nemaš neku suetu prema meni. I nemaš neko takmičarski duh kao da budem bolji od Bore u nečemu. Ne, mi možda se takmičimo da budemo ko je bolji, samo ne da jednog drugog kanalima. Da. Ti bi sad rekao, ma šta on izgubio je posao, on je na klimavim nogama, razumeš? Nijedan ozbiljan prijatelj i ozbiljan čovek koji je ostvaren nije to pomislio u glavi za mene, da sam loš ispao u tim situacijama, svako mi je rekao, da, kao i ti što će mi kažeš, pa nisi ni ti debil i lud, da kažeš, super si bio u tim situacijama, pa nikad nisam bio. Razumeš? Da. Ali neko ko te ne gotivi, naravno će kaže, izgubio si posao, pa će da spomene da sam ja psovao ljude. Da, svašta su pisali, pa taguju ljude. Kako da ne, ja 2 nova projekta dobio, radim i dalje, nove projekte radim. Moj posao i ono u reality, to nema veze sa mojim privatnim poslom i mojim učešćem u reality. Ja znam da sam jedan od najcenjenijih i jedan od najvrednijih radnika na Red TV-u, to su kolege rekli, ne ja, da sam, znači, uvek bio na raspolaganju, uvek sam radio i preko smene i smišljao sam nove projekte, kao što si rekao, i bio sam kreativan i to je moj deo posla koji ne može niko da ospori. A naravno da mogu da ospori. Ja kad bi u spoljnom svetu i na poslu pravio neke probleme, naravno da ću biti sankcionisan i naravno da neću biti deo toga, jer naravno znamo kako veliki šef reaguje pravedno i to mi je drago. Sve samo neki sve po pravdi. I hoću da ti kažem, oni koji me ne gotive to žele ti zlo, žele ti da ti napakuju ti neke priče. Ne, mogu da pričaju šta god žele, da se svađam sa njom ne želim, da oni to nameštaju te priče, fanovi to slobodno imaju prava, nikad u životu, evo javno kažem, kod tebe mislim znam, ne postoji snimak, niti sam to ikada spomenuo reč Oluja, niti sam ikada spomenuo druge ljude, nego to je lični konflikt svađa s njom i sa mnom. Razumiješ što ću ti kažem? Ne, okej, da, nastavi. Ili sad ti kažeš kao, poželiš ti meni, ti sad kažeš, opsuješ mi majku, cigansku nešto mi tako na taj način kažeš, sad trebaju svi da se uvredi i skaču. Razumiješ što će ti kažeš kao, vidi ovaj nas psuje. Ali znaš šta, desilo se to, desilo se da je, sad ne znam koja učesnica je psovala po nacionalnim manjinama, i onda su se i ta udruženja podigla. Podigla su se zato što je Stanija, to moram da znam, čuo sam, ne jedan puta to rekao, nego 101 put, svaki dan je na neki način omalovažavala i vređala Rome. To moram da ti kažem, ljudi su se to podigli, a ne zbog mene, nego što je ona govorila ona je to govorila sve vreme u množini. Kako ti kažem, za nacionalnu manjinu. To je velika razlika, da ja nikad nisam rekao za te ljude, niti sam spomenuo, bilo kad, nek mi nađu taj snimak, da ja mrzim svoj narod, ljude kojima živim, koji su mi prijatelji, baš koji su izbjeglice, da li iz Kosova, da li iz Bosne, da li iz Hrvatske, da li iz Krajine. Ja imam prijatelja, pa ja sam samo krajišnicima sa Bajem Malik Ninjom, kada ti pokažem snimke mojim prijateljima, svirao 101 puta i više pesama znam nego ti ljudi što su kao bili u tim, kako će ti kažem, i nemam problema s tim, nikad u životu, i sad ja kao svojim ljudima želim zlo i smrt, pa gde to može nekom normalno da padne na pamet? Evo, kako nek dokaže, kome to normalno može da padne na pamet? Evo, to ti sad kažem. To me potreslo zato što mi to pako. Jesam ja njoj rekao to u afektu, trebali su da vas, a ne ljudima tim, nego za nju, zato što je debil devojka u tom trenutku prema meni bila. A si možda mogu da imaš neke druge psovke? Samo ja sam to imao jedan put, 2 puta prema njoj. Imao sam ja i druge psovke prema njoj, ali... Znaš ono kao, brat, znaš kao, nije mogo... nisi morao, brat, ono kao,
Zato što te vuklo sve kad ideš na mamu, tatu, na porodicu, onda te vuče da ubacuješ sve. Ja nisam uopšte imao osjećaj da su za njene roditelji, šta se to njima desi. Ja to njene roditelji nisam psovao zbog toga. Što su oni, meni je žao što se to njima desi. Nego jednostavno, takav se, ja sam svakome psovao, ti znaš i mamu i tatu, to mi je, tako mi je to bilo, razumeš? A ne zato što sam ja namenski njene roditelje, kao hteo, baš njene roditelje. To se desilo slučajno, nije da su roditelji bili živi, ja bih psovao, opet bi tako nju psovao, ne zbog roditelja njenih, nego eto tako je da bi je uredio, da bi nešto je povredio, jer ona je mene isto povredila na neki način i to je to. Naravno da evo sad kažem kod tebe, jer znam da je isto gledano, to sam rekao i na televiziji Pink i da mi je žao zbog toga, ako su se ti ljudi osetili da prozvanom, a da nema to nikakve veze s tim, kogod želi možda me pozove telefonom, jer ja mnoge pretnje sam i dobio, ja ih pozovem na telefon. A šta misliš da duguješ i njoj izvinjenja? Zašto je dugujem njoj izvinjenja? Pa uopšte, eto, za određene izrečene reči, za određene stvari koje si ti izgovorio. Nema potrebe da njoj bilo šta da se izvinjam, niti se ona meni izvinjavala, niti bilo šta. Jedino gde je negdužan u toj celoj priči njena sestra i brat, gde su oni meni uli priču kao da je njen brat mene psovao, nešto je pretio, ali to se to mi je jedino žao zbog njenog brata i što sam ga eto bez veze čovjeka spomenuo i mislim da je on dobar momak, sigurno porodičan. Eto, samo mi je to žao. Inače, s njom što sam imao svađu i to. To je svađa između mene i nje u realitiju, to prođe. Evo, šta se sad desilo? Ja nju diram, ne dira mi. Ona mene dira me. Ja se nju ne diram, niti joj želim zlo. Nek radi šta hoće i da uspe u svom životu, želim joj sve najbolje, ne želim joj sve najgore, ne želim joj smrt, ne želim joj da nešto da joj se desi, da nema leba da jede, da nema posla, želim joj nek se uspe u nečemu da bude srećna. Nek ima momka, nek radi šta hoće, nije moja interesna sfera, ne remeti me u životu. Ako nju remetim, nek slobodno nek mi kaže zašto je remetim i rešit ćemo to. Da ja nju sad uhodim, da ja pričam, kačim ih na story i to, taj film kod mene nijedan reality igrač neće gledati i to je to. Pre svega, ja sam taj nivo prevazišao. Šta je bilo u reality i za mene, ovo je pravi svet, ovo je normalan život i tu neću sebi da dozvolim da me bilo ko degradira na neki način ono što nisam ja, jer ja ću ljudima da pokažem, ne na silu, nego stvarno ko je Bora Santana, onako kako su me navikli i ono neko ko je širio ljubav celom Balkanu i svim nacijama. Tako da, meni je drago što su mi se ozbiljni ljudi javili svih nacija i niko mi nije zamerio to, zato što znaju da je to bilo afektujućnom stanju i da ja to uopšte nisam pomislio ni za jednu, ni drugu i treću stranu, sada ne imenujem te nacije. To je to. Da. Znaš šta me... Molim da ti kažem samo, pa sećaš se možda da nisi ti tad bio u Zadruzi 2, kad sam se svađao sa Radom i pravio show sa Radom Vasić. I kad sam njoj psao majku kao cigansko, i ljudi, pazi malo, oni koji, vidi ga ovaj vređa cigane, kao naš, nemoj da ga vidimo. Ja sam to je sprednja meni bila više s Radom. I nekad mi izleti i kažu mi, šta sad ja, koji sam te nacionalnosti, ispade ja kao da ne volim svoje. I oni su to stvarno pomislili, da se ja stidim. Ima, znači, ljudi, 1000 ljudi, imaš 1000 čudi, neko je znao da je to show, neko ne. S boginjom sam prešao da zaključim tu priču granicu, gde sam ja kriv za to. Eto, meni je žao, ako su najviše tih ljudi, ako su oni to pomislili da sam ja nekoga, da sam ja to želeo nekome. Nikad u životu stojim iza svojih reči, mogu na poligraf da odem, to je to. S njom, jesam tu preterao, rekao sam to, u kom sam to smislu rekao, ja ne znam da ti objasnim, bio sam, znači, mnogo sam besan bio, samo da je povredim, a drugim ljudima to nikad ne bi poželeo, a kamoli pomislim. Eto. Dobro, okej. Znaš šta me zanima? Koji si ti bio sada? Ovo mi je najlošije plasman, 25. valjda sam bio tako. Šta misliš po tvojom mišljenju? Ono kao, top 5 ko je trebalo da bude? Pa ti kao stari reality igrač uvek imaš bolji osjećaj za to ko bi trebao bolje da se plasira. Pa top 5 učesnika ovo trebalo je stvarno realno da bude. Realnih top 5 su trebali da budu Filip Đukić, Janjuš, Aneli, Ivan Marinković i pa tu je sad ajde kad pogledamo onim nešto je pokazala, Anita je devojka, bila je pobednica i ima svoje fanove, to sve, ali kad iz mog nekog ugla je to možda 5 osoba koja je trebala bude u top 5 i kako je iznala reality na svoj neki način i sve to što se dešavalo sa njom i Kačaventa. Eto, to je neko moje mišljenje, njih 5. A misliš da Stanija nije zaslužila? Ne, nije Stanija zaslužila zato što realno, ako pričamo, kad je ona meni rekla da je ovo najlošija moja sezona, ja priznajem, a kakva je tvoja sezona? Prebiješ čoveka na mrtvo ime dole.
vidjela si kako tu vređaš isto na nacionalnosti, vređala si najstrašniji isto ljudi i ti si kao najbolja osvojaš prvo mesto. Pričamo realno. Jeste ona reality igrač staro, okej, i ušla si zadnje posljednja 3-4 meseca. Ne zaslužuješ prvo mesto iz mog nekog ugla. Ne zaslužuješ sad neki prema njoj amenizitet, kako se već stavno. Animozitet. Da, nego je jednostavno ne zaslužujete tih 5 mesta ljudi koji su se borili od prvog dana. To je to. Čak, eto, tu bi... Evo ti, na primjer, ovo Stanija i Aneli. Da. Borba, prvo, drugo mesto, ko će biti. Jesi ti bio bolji sa Aneli? Jer misliš da je možda da je Aneli trebalo da pobedi ili... Ja sam dobar bio sa Stanijom do zadnjeg tog dana, isto, ja nisam to vodio sa Majom, naravno, ja sam to odvojio. Nemam šta mene briga ko je s kim u svađi, ako ti meni priješ kod drugarica, ja ću da se družim s tobom, ako mi ne priješ, to je, razumiješ što ću? Da. Maja da nije to, možda da je trebala možda da pusti tu priču, da vidimo kako da se to razvije, ta celokupna priča između tog trougla. Maja da se tu nije malo, eto, šta ne kažem, umešala. Maja bi se dobro kotirala isto. Maja je uvijek tu top 6-7 igrača koji je uvijek u samom vrhu. Maja. A šta misliš da se Maja nije umešala? Šta bi bilo sa Aneli i Jasminom? Bi se pomirili u karijeri? Aneli i Jasmin se ne bi pomirili, ali Stanija i Jasmin nešto bi tu bilo, sigurno. Stanija bi tu namazano vrtela svoju priču kao što uvijek želi da budu nekim tu pričama, jer ona je uvijek svesna. U reality uvijek je svesna šta je viralno, uvijek je svesna šta je gledano. Barata kamerama. Bravo, to je njen uspeh, što ona stvarno to, kao da zna šta treba ljudima prezentovati i prodati. Ona to zna. Ja sam rekao, postoji par učesnika i to sam rekao tako kako mi neko dođe ili vidi u reality. Ja sam rekao, samo isprati određene ljude koji tačno znaju zašto su tu. Znači, na primjer, Stanija, kad nešto se dešava, ona se tačno obraća narodu kroz kameru. Ona tačno ima, bukvalno otprilike, šta, kad, kako će se reći, kako se funkcioniše ponedeljkom, kako utorkom, kako sredom. Mislim, to treba da izgradiš negdje, ja kažem, kad kažu ljudi, došli su u reality, kao to je život. Te reality je takmičenje. Jeste život, dešava ti se život, ali ti se takmičiš tu sa 50 ljudi, sa fanovima, antifanovima, pitanjama gledalaca. Pa ti znaš najbolje, to ti šta si preživao i doživao tamo, ti si to izgurao na taj način, to je bila ta sezona prva i žao mi je to da je sve bilo kako treba, te četvrte, žao mi je što nisam bio tu barem 5. sezonu sa vama, što je jedna od najgledanijih sezona. Moje neko mišljenje, mislim da je 1., 3. i 5. da su stvarno bile... Ti si bio u prvoj, jel tako? Kad tad se isto dešavalo. Tako je, da. Čiji si tad bio u strani? Sloba, Kija, Luna? Slobo sam, to tad, ti vi mašno dobri bili, Lunu sam nekako voleo, i Lunu i dan danas eto mnogo gotivim i poštujem i sve to, a s Kijom sam isto, ona mi je nešto, Kijom, družili smo se, ali nekako, znaš da su svi hejtovali tad kao Lunu i onda gledali su svi da biraju stranu, pogotovo na ekipa, kao kad naš Preletačević, kad je bilo sad smo s Kijom, sad smo dobar sam je bio, imao sam je s Kijom dobar show, mi smo džuskali isto, ona je znala, ja sam bio tad jedan od najzabavnijih od prvoj sezoni, onda su one sa mnom imali tu neku pozitivnu energiju, ali nekako mi je uvijek bila draža Luna i žao mi je sve to što se njoj dešavalo, znaš. Žao mi je što se to dešavalo, ali nisam ja bio toliko vremena provodio sa Lunom, jer je ona bila u vezi sa Slobom i ja ne volim kad je neko u vezi da prilazim toliko, da družim sa njim. Jesam se više malo družio sa Kijom, ali sam uvijek znao da je Luna bolji čovjek i da se to danas pokazalo i evo da je Luna sada da je Kija. Eto. Tako da sam uvijek, njena strana, uvijek mi je Sloba bio draga, nekako, sad, ja sam na Luninoj strani. Kao prođe vreme treba prođe vreme da bi ljudi negde napravili te neke kockice, kao da napraviš poređenje svega i šta je dobro, šta nije dobro i ko se kako kotirao. Kao se kako kotirao, na primjer, kad je počela Kija Kockar da peva, ona je otišla na prvi nastup sa mnom u Frankfurt, ja sam joj dao mikrofon u ruke pa se tresao mikrofon, tresla se ruka, naravno trema, bila je sa mnom, ja sam već uveliko kad sam izašao radio u tim klubovima u sceni, to je bilo u Offenbachu, i onda kad je ona se videla da se izdigla u tome da ja nisam potreban, kao, razumeš, reality učesnik, onda ona mene kao tu sklonila sa strane kao ona je zvezda, razumiješ. Takve stvari se meni, na primjer, ne sviđaju. Ja bi svakome pomogao kome mogu, ali ako ne mogu da ti pomogu, neće da ti odmogu. Loši osjećaj, znaš, kao sad si ti zvezde, kao, pa koji će mi on, ja mogu bez njega da idem. A da nije ona krenula, onda bi rekla, aj Boro, idemo, pevamo, zajedno radimo. To su neke stvari koje sam na njoj zapamtio. Znaš šta me zanima? Da li si svaku devojku varao sa kojom si? Negde uvek bude tvoje izlaganja budu smešna i uvek negde kao svaku si varao. Pa znaš kako, da te sad ne lažem, i sad kažem kao sad... Ili ima negde da si se žrtvovao, da si dao sve od sebe? Žrtvovao sam se u početku u svakoj skoro vezi ozbilju da sam bio i to. Posle kad vidim, kad me nešto tako sitnice razočaraju i to, i kad ti onda kreneš ka drugoj osobi, nije to to. Nisam nešto bio
da kažemo, veran toliko, sad da priznam kao nisam ja cvećke, nisam ja nevinašce tu, naravno. Ponesete sve to, ali da sam voleo sam i da sam sve to, da sad ne spominjemo, da sam imao poštovanje, da sam teo neki život, to jeste, ali da sam švrljio nekad, jeste, dešava se. Sad da ti sad kažem, stalno, ne, takav mi je mentalitet, takav mi je to u krvi nešto i... Jesi ti bio sa Indi u vezi? To ću kažem, znaš kako, meni... To se pisalo... To se pisalo. Indi i ja smo imali simpatije, jedan prema drugom, tu smo se viđali, da smo bili u vezi, nismo bili u vezi, da kažeš ono kao ozbiljno vezi. Bila je tu simpatija, blejali smo zajedno, ona meni mnogo pomogla u tom periodu kad je najteže meni bilo, kad sam se razveo, stvarno smo prijatelji bili. I mnogo mi je žao, eto, moram mi da spomenem, kada su je spomenuli unutra, veruj mi da uopšte nisam te stvari pričao za nju, da je to mala napakovala, da je to iz ljubomore uradila, propao sam u zemlju, da ja prvo da kažem da sam imao odnose sa njom ili da smo imali neki grupni seks, pa to, ko je to, pazi, koliko mora da budeš lud za takvu osobu koja ti je draga da kažeš, i da kažeš da si bio možda zaljubljen, da ste se sviđali jedan drug, koliko mora lud da budeš? Ona je ljuta na mene, meni je mnogo žao što se nije javila, pustio sam je bio poruku kao čovjek da je čestitam što je postala tetka i da joj se izvinim na neki način ko treba popijemo piće, ko ljudi, meni je jako žao, jer ona mi je stvarno bila i pre svega kad sam je gledao kao jednog prijatelja koja je bila uz mene u najtežim trenucima i to ne mogu da je zaboravim i sad ispade kao da sam ja nju izdao i na neki način, a nikad takav tip nisam bio da izdajem osobe, pogotovo neki koji su mi dragi. To je to, ne bi sad nešto da pričam o tome da je neko ne sad iz pogrešnog konteksta, da izvuče pogrešan kontekst, ali bi voleo, to sad kažem kod tebe, da se čujem sve onda popričam, ako ona bude nekad želela, jer jednostavno osjećam se krivim i nekako želim da joj se izvinim na taj način i da joj objasnim situaciju. Ne moramo mi nikad i da budemo prijatelji, jer osjećam se da... Da, teret odgovornosti. Da, osjećam da treba da popričam sa njom i da joj se izvinim na taj neki način. Sad si spomenuo da ne voliš da izdaješ neku. Koliko puta ti imaš puno prijatelja? Ja stvarno, ja kad znam ti kad ustaneš da pozdravaš, ti možda pozdravaš 45 minuta i ide ime za imenom. Koliko puta ti se desilo da si se razočarao nekog prijatelja, da te neko izdao, izneverio? Pa eto, dosta puta sam se, uglavnom ljudi kojima sam ja, kažu prebacuo ne, od srca pomogao i bio uz njih tu, izdali su me uglavnom zbog njihovih partnera, posle. I to je za mene klasična izdaja i zato što ja nikad kad sam bio i u vezi i u braku, uvijek sam stavljao i prijatelje na neko prvo mesto i to su mi bile uglavnom svađe u mojim odnosima, jer kako možda ti bude prijatelj bitan nego tvoja partnerka. Da, razumeš? da. Ja sam rekao, ne, ti si na prvo mesto, ali prijatelj je moj prijatelj. Ne može. Ispostavilo se da kod mojih prijatelja nekih pravih, ne računam pravi prijatelj iz detinjstva, ali prijatelja ti koje sam upoznao, reality prijatelja ili tako ovlaš prijatelje, površan 5, 6, 10 godina, njima su u stvari bili bitni partneri. Eto. Da. To uvek se desi taj neki prelomni trenutak. Da, eto, to je u stvari, mogu da kažem slobodno. To je to, na primjer, u poslednje vreme, to poslednje što mi se desi, to je Mina Vrbaški, koja mi je drugarica bila 10 godina, eto, zbog dečka, kog je to skočila da brani, naravno, legitimno sve, da ona, eto, napravi takvu situaciju da mi više nismo dobri i to je to. Mina Vrbaški? Da. Nisi dobar sad sa njom? To ne, zbog njenog momka, toga normalnog i to je to. Ona izabrala dečka, ne prijatelja, napravo. Sutra, ako bude s njim do kraja života, želim sreću, a ako ne bude sutra s njim, opet će ludi Bora i glupi Bora biti tu oprostiti, pa ćemo se opet družiti i pomoći šta god treba i tako. Eto, takav sam. Ne mogu sebe da promenim u tome. Dobro, ne treba neka te neke najve, koliko god, opet... Opet, da je zamerim, sigurno da bi je zamerio bih, a da sad ja nju molim, ne da molim da kao nešto je kudim, ne, nikad neću, niti, eto, to je to, ali to je njen, eto, to me razočaralo jedino. Znaš šta me zanima, pre nego što pređe na neke druge stvari, kako si uopšte ušao u reality? Uvek mi to bude kao, uvek je neko preko nekog, ima uvek neka priča posle. Pa kažem ti, mi kao Euroclub Barabe, DJ War, Bridges i ja smo putovali po celoj Evropi, znači radili smo, kad ljudi nisu znali šta su gostovanje po Hrvatskoj, jedino je radio Boban Rajović i Sandra Afrika i Euroclub Barabe. Pevači, ozbiljni pevači, pa gde je to mesto u Hrvatskoj? Znaš koja sad ja mesta mogu da nabrojim? Oni pola ne znaju gde je Koprivica, gde je Bjelovar, gde se nalaze Trilj, gde je dalje, gde se nalaze Vinkovci, gde se nalazi Rokovci, neka sela, mesta gde smo svi to mi prošli od Osijeka pa sve do Dalmacije, Makarske, nema gde nismo bili. I sad ja njima kad objašnjam sada Ogulin, neko nije ni čuo gde je Ogulin, na primjer, gde su vrhunske diskoteke, gde mi kad dođemo, gde se ulaz naplaćivo po 10 € u to vreme i sad
pevači treba da dođu tu, evo sad radi, naravno, većina ih, mi smo tad prvi probili taj teren, da kažemo, i te cajke, gde su Sandra Afrika i Boba Ravić bili, i posle tu išao MC Stojan i tako dalje, i naravno, o to ćete da dođem priču, svi nas poznaju, i sad Ivan Vuković, Skandal, možda znaš ko je Ivan Vuković. Znam, pozdrav za Ivana. On je s nama, dosta nam je pomogao, to kad smo snimili dueti sa Darkom Lazićem, i on je našu grupu gotivio, baš je dobar bio i sa mnom i sa Bridgesom. I jednom kažem, evo sad, kaže, završena je Farma, on je Bridges je uzao da vodi Staniju kao pevačicu, i sa mnom je Stanija imala te nastupe u Hercegovini, baš, eto da ti kažem, u Ljubuškom prvi nastup gde je pevala, mikrofon sa mnom je delila je nastup, pevala je pesmu Lopov, imaš na YouTube-u i sve, sad da ne pričam. On je rekao, počinje reality, neki nije Farma, novo, tad, kao da sad podignete malo, treba bi ti da uđeš ili Vujem. On kaže, pa ne, Vujem ni slučajno, ne pada mi, prema Bridges, kaže, pa deći, ja sam menadžer, šta će meni to? I on kaže, Bora, kaže, uđeš, to traje 6 meseci, trebalo da traje 6, 2-3 meseca će biti, malo promovišete grupu. Šala zabava. Uđe malo, kaže, tu nema honorara za pevače, to nije bilo tad, da se promovišu prva sezona. Znači prva sezona 0. Pa većina nije imala, znaš, Pinkove zvezde i tako neki pevače koji su se sami... Kao lični marketing. Da. I rekao, ma super, šta će nam to 2-3 meseca, šta uđeš, izdržimo, napravimo dobar marketing, pogodimo svirke i to krene. I Vuković je taj koji je kumao da ja uđem i sve se promenilo. Preko Ivana Vukovića smo eto ušli. Odskočna daska. Odskočna daska što se reality tiče i tad se... I sad ove tačke gledišta. Jel ti reality više oduzeo ili ti je dao? Pa i dao mi je, znaš šta mi je oduzeo? Moju najveću ljubav tih nastupa i tu sreću koju sam imao kad smo nastupali, ne može da se uporedi to kad cijela diskoteka dođe, kupi ulaznicu zbog tebe i znaju tvoje kavere koje si ti prepevao tada u to vreme i tvoje neke pesme i ide pevaju sa tobom. To ti je kao, nema boljeg, moram tako da kažem, to je bolje nego da imaš sa 5 riba. Ja sam i sve to i probao tako kad sam s sobom bio, ma kakve, nema meni boljeg osjećaja u životu kad ti ideš na nastup, izađeš i zapevaš taj refren i pustiš njih da pevaju, imaš taj feedback sa publikom. To je nešto najlepše u životu, ne može da se plati. To je svaki pevač. To ti isto kao i u fudbalu. Ne može ti se plati to kada ti, nema tih para i žena na svetu fudbaleru da oduzmeš kada da gol na svetskom prvenstvu u finalu. Ili kad mu skandiraju. Nema. Evo sad se najažim, to je nešto što nekada ću prežaliti što sam to izgubio i teško da to može da se vrati, te grupe, jer smo mi to stvarno nešto imali viziju, pre svega DJ Vojo, eto gde možda nisam ja verovao to toliko kao on i Bridges, ali eto sad danas je Bridges jedan od najpoznatijih menadžera od naših najvećih zvezda. Inače, ja sam ga upoznao sa Teom Tahirović, kažem, ja ulazim u Kec, u zadrugu, poznaću te sa ovom pevačicom, od nje ću da napravi zvezdu. I stvarno je tako bilo. Stvarno? Evo, to me on podsjetio. Znači, hoću ti kažem, on je nastavio tim putem, Voja je nastavio nekim svojim drugim putem, ja sam otišao vamo i kad pogledaš nas trojice, jesmo uspešni u svojim poslovima i nešto smo napravili, ali ima ta žal, siguran sam pomalo ta žal, što nije nam ta grupa otišla taj neki level. Da vidiš dokle bi dostiglo, koji je maksimum. Jeste, jer mi smo u to vreme, to moram da kažem, eto pre 10 godina, tačno 10, 11, 12 godina, nastup nam je koštao 1.500 do 2.500 eura bez hita, to je znači ozbiljna cifra u to vreme. Da. Mi smo od toga živeli, obrte smo ozbiljne imali, snimali smo pesmu, ulagali smo i sad i ti neko ko je već sve to prošlo ulaziš u reality. Najgora stvar kod realitija koju ima, ja kažem da dođe Đoković, da dođe neko ko je izmislio neki lek, Nobelovac, tad mu prestaje sve on je reality učesnik. Nema šta god da si uradio pre realitija i uđeš u reality. Ono gurni po strani, ti si danas reality zvezda, brate, reality učesnik i to je to. Briše ti se sve jedan uspeh, ne da se briše kao da je zaboravljeno, nego te uvek oslovljavaju ovo iz realitija. Ljudi masovno prate reality, evo ja nisam bio u realitiju. Poslednja sezona je bila, znači, bukvalno sam izašao pre 4 godine. Ja danas gde god da se pojavim. To je neverovatno. I uvek pitanje reality, i evo ga iz... Ali ti si Dene ostavio taj pečat i ti si bio, evo, izrazao si u ljudima, šta god da se to desilo, emociju. Ti si imao tu emociju neku u ljudima gde su ljudi stvarno plakali sa tom, ono, istinski. Ti nisi tu ništa folirao. I to si ti. I kad si razbio glavu, i kad si je mater, i kad si se sumuo s drugom devojkom, i kad si trčao, i kad si se vraćao, to si ti. I nema što da se kažeš ti za to. To sam ja, Dejan Dragojević, to sam prošao. Prihvatite ili ne? I zato te ljudi vole. To je to, a ne sad kao znam, ovo mi idu, ja sam sad žrtva. Imaš ljudi sad, oni trpe, idu tu na tu priču i plakati. Ne, ti si
prirodnim putem bio to što se tebi desilo. Ti nisi to nametnuo, tebi se to sve desilo. I ne daj Bože to da preživi neko tamo. I ti si se ti se nisi ni držao kad pogledaš tu. Ja sam mislio na kanapu. Ti si sve prošao, znači od trnja do zvezda tu si prošao. Znači od dna do vrha. Tebi su, znači, dizali i probao si se digneš i nisi. I svašta si teo nešto to je to. Znači, nisi kalkulistu, nisi se folirao. A danas ljudi se foliraju. I to se vidi. Ja kažem koliko su spremaju se za reality. To se vidi. Neko će kaže namerno, pa ko će namerno da polupa glavu? Ko će da tako neko nešto radi? Ne može to. Mi kada seću se Miki uzme kamen, udari, pa koji ludak se uzme da udari kamen u glavu? Nemoj da me zezeš. I znaš, a ovi kao gledaju joj šta će da uradi, pa koja kamera snima kao padnu, pa skaču u bazen, pa neke fore. Koga to zanima, brat? Budeš ono što jesi prirodan, to je ta originalnost in mene koštala realitija, gde je Miki Đuričić kumovo, eto danas dan sam deo toga, ali ja sam opet napravio nešto i sa strane, kažem ti svoje neke emisije koje sam sam, gde sam urednik svojih emisija, kao što su bila Balkanska veselja, Veče narodnjaka, Obilazak, kao što sam radio neke svoje projekte i gde je to veliki šef, odnosno Željko Mitrović i Milica znali da nagrade i meni je drago da sam uvijek deo toga i uvijek ću se boriti da napredujem u svom poslu, da dam svoj maksimum. A ko me voli, ko me ne voli, šta da radimo? Ne može da te svima. Ne možeš da udovoljiš. Ne možeš da udovoljiš svima, da. Negde, koja ti neka, sad ovako kad pogledaš kao, koja ti neka najveća životna greška? Životna greška mi je možda, sad, za ovih 37-8 godina, kad pogledam sve što mi se izdešavalo, životna greška mi je možda što sam, previše verovao, samo ću to te kažem, neću to pričati, bivše supruzi, to je to, pre braka, što sam previše dao sebe u tim nekim stvarima i trudio se da to njoj udovoljim bez braka. Razumno što ću ti kažem, ne materijalno, da kažemo da nisu to neke materijalne stvari, da sam ja sad kao neki materijalista, nego to da ne mogu sutra da dokažem možda da sam ja to njoj pomogao i ostvario i to je to meni, da ti sad ne objašnjam, to je meni jedna od najvećih grešaka života. Kažu da su dve najteže stvari koje čovjek može da prolazi, to je smrt nekog dragog i razvod. Da. Verujem mi da to sam doživao, jer mnogo mi je to isto teško palo, različito jeste malo, to kad porediš sa majka kad mi je umrla i ovo, isto mi je jako teško bilo, ali u tom trenutku kažu razvod i kad se seliš... I seli. Ja sam sve to imao i gradnja kuće, u isto vreme. Razvojao sam se, kuću sam gradio i menjao stan. Dobro si normalan, brate. Ja sam tu osedeo toliko. I onda sam, kad sam vidio, rekao, idem ja u reality. Tako sam ja ušao, rekao, sve, znaš kako, napravio sam kuću, bazen, vila, sve ono ludilo vila, mislim, kuća, vikendica, tako zovem, veliko dvorište. I to je tvoje, ti to rentaš, ali tako? Da, sve sam, znači, sa svojih 10 prstiju to napravio od januara meseca do maja meseca, kuća gotova s bazenom, bila dvorište u full. I uđeš unutra i sam sretni i sad ovako gledaš. U jednu ruku ti si srećan, ponosan, a u dubini si negde i nesrećan bio. Znaš, i razočaran u stvari. Ponosan jesam, znaš, uđeš svoje nešto od nule si napravio tako brzo, nešto što si možda i ko mali sanjao, to mi je bio možda meni nekad i san. I sad gledam, parkiran auto, sam kupio sve svoje, posao dobar, automobil, kuća, stan, vikendica, a opet si nekako razočaran emotivno i nisi ispunjen i rekao sam, mene ovo ništa ne čini srećnim, idem da probam da se u reality odvojim od svega ovoga, da probam da pobegnem, a meni ispod još gore. Eto. Znači reality ti je bio neki beg od... Beg mi je bio, da, i onda sam shvatio da nikad ne treba bežati od problema, nego suočiti se s njima, jer to je neka problem te uvek sastavi. I sve te probleme, onda ideš gore sa gore. Trebao sam, možda, naučio sam da, iz ovoga svega sam izvukao da treba sebe da stavim na prvo mesto, da radim još na tome, još nisam sebe stavio kompletno na prvo mesto. Kad sebe budem kompletno stavio na prvo mesto i budem sebi najbitniji, mislim da ću tek tad biti još uspešniji i bolji u svemu i bolji po druge i još bolji za druge. Ako sam sebi najbolji i sebe budem ponovo zavoleo kao nekad, onda ću biti još bolji prema drugima i drugi će biti srećni pored mene. Eto, to je neki moj zaključak svega ovoga što mi se desilo protekli godinu dana. Da, i šipaju vetrove. Ljudi ne mogu da na osnovu tvog života, onoga što je plasirano na internetu i onoga kako ti živiš određenih 24 časa, ne mogu da prihvate šta ti se sve dešava i ne mogu da shvate kroz šta ti prolaziš. Oni kako god naslov da pročitaju, da li razvodi se Bora rekao, Bora on, oni ne znaju u tom trenutku šta osoba prolazi. I znaš, ukoliko neku čovek nosi tugu sa sobom, sve dok ta osoba negde to ne ispolji. Sad poenta je kako ko ispoljava, da li neko zadržava za sve pa pukne na neku drugu stranu. Ali ono kao najgore,
ono što sam rekao na početku, kad sve nešto gradiš, a sam si nemaš nikog da ti kaže, neko tvoj, koga ti voliš da ti kaže, bravo, vidi ovo, vidi ono, znaš, nego na kraju dana kao uvek ostaneš delimično sam. Ostaneš delimično, sad to se meni izdešavalo, ne može čovjek da živi u 10 soba, ne može čovjek da vozi 2 automobila u isto vreme, ne možeš da živiš u 2 kuće, razumeš? Zato sam ja video da i u 50 kvadrata, ako si srećan sa nekim, možda budeš srećan. A ako možda živiš u 100 kvadrata, kao što se meni desilo, pa si bio nesrećan. Znači, nije materijalna stvar toliko bitna ako ti emotivno nisi ispunjen. Bilo koja da je to ljubav porodice, partnera, životinje, koji imaš drugara, prijatelja, kuma. Ako nemaš podršku i ljubav i s kim da podeliš to nešto lepo s prijateljem, sad ti imaš kuću, bazen, vilu, ludilo, sam si. I dođeš tamo, nemaš druga kog da pozoveš ili devojku neko da blista, onda se druži. Šta tebi se vredi? Šta ti vredi s oni PlayStation? Utopi se u bazenu. Da, utopi, šta mi vredi sad to? Kome da se pohvalim? Svi volimo da se pohvalimo nekom svom da ti bude lepo i s njim to podeliš svoje. Ako nemaš to u životu, džabe ti sve to da imaš. Eto, to je neki moj zaključak svega i neki, da kažemo, moto životni. Imaj prijatelje, živi za trenutak i uspomene su najbitnije u životu koje ćeš poneti sutra sa sobom na onaj svet, a ne te neke materijalne stvari. Jel postoji neka osoba koju duguješ izvinjenje? Toliko sam se izvinjavao da su ljudi rekli da sam preterivao, a meni se nikad niko, evo ja vraćam film, da li se meni neko izvinio, šta sam ja, nisam ni ja, ja nisam Cvećka, ali kad pogledam, meni se niko nikad nije izvinio, retko ko. A svašta sam preživao i onda sam kao dobar s njim, ne dugujem nikome nijedno izvinjenje, nikome ne dugujem, ništa, to sam ja, da se kajem za neke stvari, da, rekao sam kome bi se jedino izvinjao ako su se ljudi osetili pronađeni, ali verujem i da to je tako napakovano sa strane tih elitara i ljudi koji mene mrze, da i to depotenciraju nešto da nema veze. To rekao sam kome bi se izvinjalo, ovako nekom ponosom, ne. Koja je neka najveća laž koju si pročitao ili čuo o sebi? Pa najveća laž da sam to bio sa tim ono kad su me nameštali to telefonom, gdje sam tužio neke tad redakcije, gdje sam to sve dobio svoju korist. Eto, tako neke laži da sam čuo sebi da sam gej ili nešto slično i da sam na svadbi, kad nam je bila svadba, da sam tražio gostima da svako dođe po 500 € u kovertu da donese. I to je ono, da kao Dene dolaziš na svadbu bez 500 €, molim te da znaš, to su pusti, to kad, to je, na primjer, to me ono, potreslo onako strašno da kažem, ja neko svako donese po 500, mislim, ko bi ti došao tu, rekli, možeš bre tamo ti me ne dođeš, ljudi bi se isprdali s tim. Realno, da, bila bi fora. Ja rekao, znaš šta sam rekao? Znaš šta sam rekao, to se našao, pa da sam rekao to ljudima donesu po 500 €, ja bi bio onda u minusu, jer su meni donosili ljudi mnogo više. Razumeš? Da. A i stvarno su donosili tada više, Bog da ti kažem, bilo je stvarno. Jel ulaziš u novu sezonu realitija? Najvjerojatnije da neću ulaziti, ne zato što ja ne želim ili veliki šef ne želi, oni žele ja da uđem i uvek sam dobrodošao, ali ja nisam spreman stvarno, Dene, za to da sebe na neki način više degradiram, da sebe brukam i da kaže neko da brukam kuću gde radim, da neko doživlja neke nepretne situacije. Treba da pomognem sebi, moram da idem kod psihoterapeuta malo da se obnovim, da obnovim svoje misli, da obnovim svoju energiju i malo da se smirim i da počnem da radim neki posao, ono što sam radio, da se osjećam ispunjeno i srećno, jer iskreno ti kažem, ja se tamo nisam osjećao srećno s tim ljudima, jer ja sam to drugačije totalno zamišljao. Nije to kao pre ono kad smo mi bili. Nije to taj stil više. Čak i mislim da ti bi se možda i snašao kad bi još, ali razočarao bi se ne projektom, nego tim ljudima unutra. Da. Ja i kada gledam ovako i kada me ljudi pitaju da li bi, ja kažem, ne bi, zato što ljudi su tamo sada spremni na sve, izučavaju reality i onda ti kad uđeš sa tim nekim starim znanjem o reality, uđeš u ovo novo, tebi to onda bude ludilo mozga, ne možeš da pohvataš. I onda je kao, ne mogu sebe da zamislim pored tih nekih ljudi, ne zato što ja sad njih doživim nešto ispod sebe ili da sam ja nemam pojma nešto, nego jednostavno kao, ne uklapam se u to. Ne znam kako bi moja psiha, mislim, bi mi se odrazilo ono kontra na psihu, ono radio bi karate tamo, vrate. Milan Milošić je bacio, ono kao uvijek što baca fore, žiške i lažne informacije, nešto nama, ono nama rekao kao, Dejan Dragović ulazi, nešto nama pri kraju rekao, Dejan potpisu, ulazi Dejan. I znaš ti kako su reagovali ovi, da kažemo, komentatori, ovi koji su reality, kako kažemo, oni reality fanatici. Oni su toliko oduševljeni bili, kao da im ulazi
kako da ti kažem, meni to sme, mislim, meni to, znaš, ulazi oko neku, znaš, ono, jer znaš šta njima, oni već u glavi pravili kako će da se svađaju s tobom, kako će da uđe s tobom u klinč, kako će s Dejan da ga izvređa, kako će Dejan da ga, razumeš, da imaju kao, s Dejanom sam ušao u svađu, Dejan je bio znaš, ono, ili Dejanu sam svašta, rekao, ponizio sam Dejana, razumeš šta će ti kažem? Odmah razmišljam, wow, kao, razumeš, to je wow, kao gas Dejan, oni već pripremaju u glavi. Takvih fanatika. Ja znam da bi bilo sigurno jedno od njih 10 koje bi samo čekalo da se... A sad, ja s ove tačke glediše, ne možeš ni sa svima posvađati, mislim, ne ide da svakom daš priliku za tako nešto, znaš, zato što oni hvataju slamku i sad ja treba da dam, ne, može se posvađati, ono što smo rekli, znaš, posvađam se s tobom, posvađam se sa Stanijom, Saneli, znaš, kao sa određenim akterima koji su negde tu pri vrhu gde tvoja rasprava ima kao neku poentu. Sad svađati se, znaš, uvek bi te sad čekao neki skroz dole, što sedi Mići u krivu. Uvek jednog dvoje imaš tako i nađe se to, ali ove sezone je bilo ljudi koji su baš želeli, ljude koji su ostvareni, koji su već nešto napravili, ali da kažemo od realitija. Da. A neki koji to nisu i ne znam kako da se istaknu, udarili su na tako neki igrače kao, to moram da kažem, slobodno, ali računam, bio sam ja tu, znači, da ne računamo sad mene, to su ti Filip Đukić, Anđelo, onda su tu, Janjuš je bio po strani, Janjuš se nije toliko sad, znači, udarili su na tako ljude, to moram kažem, Filipa, koji isto bio ljudima trn u oku, koji radi na televiziji, koji radi, ima svoju emisiju, koji se izborio za sebe. Koji je showman na svoj način, jedinstven je, a nije komentarisao, sedeo tamo, pa su onda, on je bio trn u oku, a devojke su bile oko njega. To je, znaš, i onda su ga oni hejtovali, a dečko je to sa osmehom prošao. Lagano. A zamislite takvi 3, 4, 5 bilo koji su od toga napravili nešto od realitija, ostvareni i uđu unutra, pa ne da bi gazili ti koji ništa nisu ostvarili. Da, pojavi se ta neka sujeta, kao hoće da umanji to nešto što si ti stekao, pa makar ne znam, makar bicikli da si kupio od realitija, brate, ja bi taj bicikli u Vasionu digao, bolje. Baš njih, znaš kako, dosta njih ko uđe tamo žele da budu voditelji, misle da je to tako lako, misle da su rođeni, kaže kad možda mogu ja, pa probaju, pa se onda tamo, sve usile nešto silu, ne možeš ništa na silu, to ti prirodno ide, ako si stvoren, ja mi u malom mozgu nisam sanio da ću da vodim emisiju, da vodim neke takve emisije, ali eto, tako se ispostavilo, a oni dođu sa ciljem da ti isprovociraju kakav si ti, kakav si ovaj, kako ti ovo, pa ja sam tu gde sam ja, mene ljudi plaćaju, ne poslodavaca, kažem, televizija Pink, hvala Bogu, tu me platujem, koji ljudi me van Pinka plaćaju na privatnim veseljima da im vodim. To si ti išao da radiš, ti si išao na privatna veselja da radiš one najave. Svadbe, pazi, ja radim svadbu gde vodim jednu svadbu gde su, to da kažemo, balkanske veselje, romske svadbe, najbogatije svadbe, cela estrada peva i znači svi sede za stolom, gazda kaže, neće više da, to je više njegov nije posao, da razmišlja o muzici kad sam ja tu. On meni kaže, idemo taj redosled već dan, 2 ranije, ko kad peva. Nemam potrebno se veseli tamo Kiti. Ja kad kažem Ljuba peva, sad ide Đani, Adriana Čekić, sad ide Slađa Allegro, Darko Lazić. Oni znaju red, to je znači poštovanje, a ne da je njima kao naređujem, to se zna ko radi svoj posao, kažem. Da. Razumiješ što ću kažem? Jer rasterećeni su ljudi bili. Ti si to radio sam od sebe, tako? Ja sam to sam od sebe krenuo. I koliko to bude plaćeno? Pa bude, ja sam prezadovoljan, uvijek bio i bude čast i bakšiš od pevača i od bendova i od gazdi, tako, razumiješ? Ja dođem na tu fiksnu cenu, radim, to nisu neke, kažemo, ogromne pare, ali dobro, opet zanadi se, da. Kad se to nagomila, kad to imaš redovno, to je sasvim korektno i može da se živi od toga. I to lepo. Šta planiraš od ove zarade iz realitija? Pa od ove zarade iz realitija, prvo ne znam ni koliko će zaraditi, kad izađemo, vidjet ćemo sad, ali... Šta je na sabiranju, šta je na oduzimanju? Ne razmišljam o toj zaradi uopšte zato što ušao sam naravno za novac, šta bude, a svakako moram ti kažem da je moj Čale dobio jackpot neki kad igrao, on voli to da idu i Borazar, igrali su taj neke voćkice, tog su išli ka kući, igrali nešto si to dobio jackpot, ozbiljnu cifru i tako da mi je on dao deo. Stvarno? Tako da sam dobio od njih neki novac i imam para. Tebi je dobro kanalo. I naravno imao sam gde sam izdavao te vikendice, stanove, gde su me čekale to plate, ja novca sam imao. Novac imam, tako da ti kažem, i nikad nisam bio bez para, ali od ovih para, naravno, eto šta bi uradio, otkupio bi svoj plac, koji je kod bivše supruge, i još jednu kuću veliku bi napravio, sad na tom temelju što sam to kupio, gde sam ga ja lično platio i napravio, isplatio bi nju, naravno, koliko ona traži u skladu normalne cene, napravio još jednu kuću, vikendicu,
koji bi možda čak živeo tu ili još jednog koji bi rentirao. Eto, Pa dobro, taj novac bi tu uložio. Imaš dobru viziju. Znaš kao jako je bitno kad dobiješ veliku količinu novca da znaš i kako ćeš i da usmeriš i šta ćeš da uradiš, ali najlakše je uzeti, otići na destinaciju, otputovati, okrenuti par tura, beton hala i brate, za mesec dana te nema. I za mesec dana te nema, tako, ali ovo, veruj mi da, evo sad kada sam izašao, nije da se sad nešto hvalim, doćeš da iš na vikendicu, odmah sam uložio u svoju vikendicu, u samo novu saunu i džakuzi 11,5-12 hiljada eura, džakuzi 8.500 eura košta s televizorom, ne postoji takav vod u Srbiji, u staklu, vidjet ćeš kako je ludilo, sauna za zimsku sezonu da pripremim da mi to radi i zimi. Razumiješ, kada imam spas za parove, za porodice, zimi da dolaze tu, gde će imati masaže, pa čak da dođu da dobiju infuzije, da ceo kompletnu spa priču ću imati, rehabilitaciju, uživanje, tako da ljudi će, ja dočekam da to vide, nadam se ćeš kad budem izbacio to. Kako se zove to, da spomenemo? Eto, Bali Dream vikendica, to mogu da zaprate i da uđu i da zakažu to, imaće popust, ako kažem preko Dekija, imaće popust i to je to. Ne, ja sam video na snimku kako izgleda, stvarno ljudi trebate da odete, zato što danas ljudi uglavnom u Beogradu nemaju gde da uživaju. Ovo je negde nadomak Beograda, uopće ti ne treba 7 dana jahanje, ne znam šta. Brate, možeš odvojiti, otići tu si, a iskuliraš kao da si ne znam gde otiš. Tu si da ne znaš kad uđeš unutra, eto, volio bi da dođeš, eto, ti i tvoja devojka da vidiš baš kako to izgleda i eto, iskreno da oceniš i da ne da bude kao reklama, eto, da ti uživaš tu i sam, eto, da oceniš i da kažeš kako je to. Dogovoreno, brate moj. I imam još jedno pitanje. Kada bi mogao da ispraviš samo jednu stvar u životu, šta bi to bilo i zašto? Ispravio bi tu stvar da ne budem brzoplet toliko na jeziku i da ne budem brzoplet na jeziku, da ne izgovaram te reči brže od pameti sve. Eto to, samo to. Samo to? Samo to. Dobro, da, to negde kao što te najviše i koštalo kroz sve ove dete, gde se ljudi uhvate, kad nemoj sad da ti nađu, uhvatiju se za nešto što si... Eto, samo to bi promenio, inače ovako, ništa. Sad sam prezadovoljan sam, sve što sam zamislio, ostvario sam, svojih 10 prsti, imao sam viziju i da imam bend i da vodim emisije, muzičke emisije koje sam, eto, i svadbe, i da kupim automobil koji mi je želja bila. Koji? Po Mercedesa sam da teo kupim tog i C klasu, tad kad sam bio još mlađi, i eto da kupim džipa, pa sad sam kupio džipa. Znači, sve što mi je palo na pamet, sam sa 110 prsti ostvorio vikendicu da imam vilu s bazenom, to mi isto sam bio. Znaš, kad si klinac, to sam napravio, eto. Sve to što sam želeo da ostvarim, ostvarilo mi se u životu i najbitnije da sam živ i zdrav, a ostalo će sve doći. Jer i negde za kraj neki projekti, rekao si da ima dosta projekata, ili imaš nešto što misliš da bi napravilo bum, ja znam da si ti jako kreativan, imaš neku ideju što misliš da će onako da zaseni masu? Jedna ideja, evo, tebi ću neću kažem koja je, čemu se radi, samo ću ti reći da Filip Đukić je došao na jednu vrhunsku ideju da on i ja to radimo i veruj mi da kad sam razmišljao o tom projektu, da smo on i ja stvorili za to, a kad budeš čuo o čemu se radi, oduševit ćeš se i kad budeš video prvu epizodu, nešto ćemo Filip i ja raditi, jedan projekat, mislim da će se ljudi oduševiti, da će nam to top proći, da ćemo se tu jedan pronaći i eto, to je to. Želim ti puno uspeha, brate moje, hvala ti što si došao da gostuješ. Hvala tebi što si me pozvao. Hvala što si ispričao negde i dotakli smo se nekih tema koje mislim da su bile bitne zato što ispratio sam komentare, znam ko si i kakav si i šta si i kad ne mogu da kažem da osetim kao neku nepravdu, izgovorio si sve što si izgovorio, nisi trebao da izgovaraš, ali znam da negde duboko u sebi to nisi ti ni mislio, ni hteo, niti imaš takve neke zle namere. Ja koliko puta znam da si se svađao i danas sad ćeš svašta reći za pola sata, ti već bude glupavo i bude ti žao i ja znam kako to funkcioniše kod tebe, ali onda negde dobilo je drugačiji epilog kroz ovu sezonu i kroz ovo neke svađe koje si imao. I zato sam imao nameru nekako da dođeš, da ispričaš svoju priču i da negde ljudima koji ti pišu negativne komentare, da im kažeš da ti je i žao i da se izvinjavaš i da nisi mislio i da se saosećaš sa svima njima, zato što negde to je ono što su negde, svi su prošli taj neki težak period, pogotovo neko ko je izgubio nekog. I onda mi je drago da si ispričao tu svoju priču. Hvala i tebi što si me pozvao, što me razumeš maksimalno i što nisi pristrasan i ovo sve što si rekao, nisam ja došao ovde da bi se ja prao, nego da ispričam svoju priču i hvala ti na tome i nadam se da će to ljudi koji su normalni, koji su neutralni da to sami donesu svoj sud i da procene, ali opet ne kažem da ja živim od tih ljudi, ali opet od tih ljudi, ti ljudi nas gledaju, ti ljudi su nas na neki način i stvorili, tako moramo da kažemo. Jeste, narod i publika koja prati. Uvijek treba poštovati narod i publiku, to je to, ali sami trebamo donositi svoje odluke.
Eto, to je nešto za kraj i želim ti svu sreću i jedno čekam da gledam emisiju. Hvala ti puno, Boro, brate moje, i vama ću da se zahvalim što ste pratili ovu emisiju. Pre nego što vam kažem određene stvari, morate da pijete Šileđit, ovo je 100% himalajska smola koja je prošla sve moguće inspekcije u Srbiji, znači sve što vidite da se prodaje kao smola sa Himalaja nije stvarna i nije prava, jedino je ova zato što postoji sertifikat koliko je zdrava muškarcima za plodnost, ženama za hormone, za zdravlje, za energiju i da budete zdravi, a i ako planirate da proširite porodicu, verujte mi, ovo je za muškarca idealna stvar zato što ubrzava ono što treba da nam bude brzo. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju, lajkujte, ostavite komentar, nemojte da osuđujete u komentarima i nemojte da budete brzoplati. Bora se izvinio svim ljudima koji su se osjećali ugroženo, uvređeno, koji su se saosećali sa tim nekim stvarima koje on izgovarao. Ja sam negde i sa Boginjom kada sam snimao emisiju, rekao sam da znam da Bora generalno nije takav lik i svašta će reći, ali vjerojatno postoji neki razlog ili nešto što bi on to rekao. Ali evo, čuli ste šta je on rekao, imao je problema kada mu se desilo to sa majkom, krenuli su ljudi da mu psuju, to su vjerojatno neke traume koje su ostavile utisak na njega, pa na kraju kada dođe u crveno, verovatno i on drugima to psuje, ali ono što je najbitnije, da nema zle namere, nema lošu i kvarnu dušu i zna kad treba da se izvini. Ja ću vam da kažem da lajkujete ovaj video, ostavite komentar i nemojte da osuđujete nikog. Pozdrav!